Dobro jutro, drugari. Dobar dan, u stvari. 5. decembar, pogledajte kakav dan. Danas organizujemo neku vožnju i evo upravo krećemo na nju. Idemo prvo do Šonete u garažu da uzmemo motore i idemo. Neće to biti, koliko sam ja skapirao, neka specijalna turija, ali je super da iskoristimo ovakav dan. Tako da, ostanite s nama. Krećemo polako. Parkirali smo auto, evo nas kod garaža, malo mrvicu kasnimo, idemo da izbacimo motore, da ih upalimo, da montiramo onaj nosač na kacigi i krećemo. Ali koliko čujem ja odavde, to je što on je već uradio, motori već rade. What's up? Već si odradio posao? Da, da. Ja ti mi bljem vatru! Drugari, kao što rekoh, 5. decembar, izvolite, uverite se u vreme. Na šta mi nisi obrisao? To ti je veliki minus, dečko. Koji je? Šta ti nisi obrisao? Naočar. Hoći naočar da obrisao? Koliko je sad? 20 za 12. Griži se da. Ma šta će mi bre, ajde, zajebam se. Obriši je, brate. Bolje? Jeste, ajde. Noga mi je vruće. Ti mi sve zašrafio dole. Sad si uključio snimanje. Da. E, dobro, da znaš da nisi snimao to što si hteo. Ako si, sad ti zajebano vetar, ništa nećeš čuti na zvučniku. Dolazi iz Laja, dolazi još dva, tri možda drugara. Jau. Da. A? Pa evo sve. Vidi, brat. Ha, brat moj. Brate, kako vole. I ovo sam u jednom trenutku shvatio da mene niko neče na semaforu. Dobro, kad treba neko se pomeri, mi pustimo njega intervenu. Tako, ne, ne. Žakivi se. Jebote. Ajde da stane voda. E, prodao sam auto. Lazaru, znači ja sam koliko promrzio. Ostaju sam auto. Dobro, i ko je cena? Ne mogu ja cenu, ti kaj, znaš, ti si meni to. Bukvalno, Eriku. Ja idem lagano, lamo, lamo. Lazaru, da se razimo dole. I uzove posle 3 dana. 1, 2 stepena. E, izvini, kaže, ti ok, 70. Ja, ovo je lako sam bio, ali ne, imao sam dupe. Nazad, na auto. I šaljim strah i on kaže, dobro, mislim, ti si kretan, ali nema veze, sad imaš i poklopac. Dinar ili euro, koju sve jedu. Mamo, ti jebno. Koliko je to? To više od 100 km? Nije. Tu ti je tu neka 100, 110 km. Jel možete to? Samo mene nije pita. Tebe znam, brate, ti bi vozio. Ti bi vozio sine, ne znam gde. E, zato Super Mario treba da sipa tečnu s magicinu. Da ide brže. Sipa mu Sokić. Puni Warburga i sipa uvodi. Stvarno Sokić je, bet. Stvarno Sokić je. Zašto je mučka auto? Ludo jaja. Sokić, brate. Da miriše iza, jebi ga. Da miriše iza.
Pa to, ja sam pun, mogu pređem i 120 km. Veliki pozdrav, dragi prijatelji, evo konačno se malo i gledamo na putu, umjesto samo u garaži kao što ste do sad imali prilike da vidite u posljednja dva klipa, ali prosto je takva situacija vremenska da nema vožnje. Ovo, kao što sam rekao na početku, 5. decembar je u pitanju, prelepo vreme koje malo ume i da prevari, hladan asfalt, hladne gume i sve što takvo vreme nosi. Ali smo uspeli svi da se snađemo. I pored nekih par proklizavanja. Ne znam da li sam rekao malo pre da vozimo onu čuvenu Ralja Ring rutu. Avala, Ralja, Kosmaj, Mladenovac i opet krug ka Avali i onda kući. Što bi u letnjem periodu to bilo vrlo dosadno, ali u ovom zimskom, MotoGP, čoveč. Ovaj video je malo specifičan, vidjet ćete uskoro i zbog čega. Ja sam u jednom momentu mislio da ništa i ne pričam u ovom videu, ali sam evo želeo da vas posle duže pauze pozdravim, da objasnim kuda se krećemo i naravno da vam poželim da uživate u ovom videu kao što sam ja uživao vozeći i montirajući ga. Je bilo? Šta? Ovako. U krivini sam i on uradi ovo. Op, blizu, ovako blizu. I ispravi se i... I meni jednom samo ovo uradio. Slušajte, ovo je u krivini, Zoki, ja ovako sam pri to u lepoj smo brzini. Sve vreme vozimo brzo. Ono. Prilično ono, idemo. Ovako, i meni motor propada. I izdigne se i još jednom. Dva puta ovako. Zajeban je put, strašno. Delo je prvo delo. Aha. Tu ti ja prvo. Si zadovoljan? Ja sam gledao to dobro. Ovo mi je prva i... Neću kažem jedan, imam još jednu, ali prvo jasno. Ali prvo jasno. Full, a? Da, i to sam kupio pre kad se krenuo sa motorom pre. A kaži mi je lano troslojena, jeste? Ima još jedan sloj, ali nisam stavio.
6,5 godina, brate. I ovo, kaži ovo, ovo sam sad obukao, prvi put sam ga obukao, kad sam polagao, i sad sam ga obukao, isto je prvo, bilo kompletno. Vidi se da je nov. Vidi se da je nov, jebote. Bili smo živi u Max momentu pa smo gledali isto. Ja sam jako mi nosio pantalone, sam obukao dva puta, brate. Vidiš, otišlo je ovo kao kožica, znaš, to se sve, ali ovako... Brate, ovo delo je. Ništa. 6,5 godina. Da, da. Znači, cena je smešna za 6,5 godina. 200 evra je sad komplet. Na sniženje. Pa tako sam ja platio negdje, bilo... Da, da. Bilo je, boga mi, po 20.000 komad. U sezoni. Sad je... Sad je oko 13-14 komad. God se grupno uputimo na ovu turu Ralja Ring, uvek na onom mjestu na kom ste nas sad videli da pravimo pauzu, inače pravimo pauzu, nekako je tu najzgodnije za jedan kratak predah. I sad pravo nastavljamo kako osmaju. Upravo prolazimo manastir Tresije i nastavljamo ovim putem ka Mladenovcu. Zato sam ja stao, što sam mahao, usred sam se odjednom
nisu bili iza mene niko. I ja sam rekao, jer sam ja proklizao na toj krivini. I ja rekao, brate, gotovo, leto neko. Jeboti. Njih dvojica samo ovako u retrovizoru. Fuć, fuć. Ne, on ode tamo, ja za njim. Konstantno su bili iza mene, bili su mi retrovizor. Samo jednom nema niko. Hoće neko se briši. Znate, ja nemam ništa, šta imate to majke ti na kacigama? A ne, ja putujem kroz vreme kad vozim, pa meni ništa neće. Za svih vas petora koji ste na kanalu, to smo Voja, ja, Nemanja i Platića, samo, koji smo kažem, tu. Gledajte, mu zrolio nedelju. Ovdje imamo dogovor da svratimo kod Nemanje u njegovu kuću na Avali, da on nešto pokupi i da se pozdravimo sa njegovim ocem, koji je veliki kralj, i posle toga nastavimo svojim kućama. Puno pozdravim, ste mi dobro? A, super! Sreće! Lepota moja! Pa da... Sad su mi zamirisale ljubičice kad si me pretekao. Ovo je moj jagode. Majke mi! Jagode! Šta god! Majke mi! Belo, ali miriš? Da. Sio kako ide? Da! A? Ko lud jebot? Ide nenormalno. A? Ovo? Ide nenormalno. Pritom voziš ga. Ide ti ispred nas ovako. Majke mi moj. Isto ide. Ne, ja mogu. Ali nešto mi stranje, ne može da kad ne radi da. Kad ne radi da ostane da. A ne mogu stavim kontakt brate gore i sve živo na kontaktu gore. Aj sad for, dođi van. A? Kod mene na drugu stranu sad. A, pa može. Može, može, samo dete nema pojma. Samo dečko nije razmišljao, jeste. Šta je bilo? Evo kuma. Jel ga udario? Welcome home, man. Ha? Bilo lep. Dobro, to ja sam bio isto u krivini, samo mi to uradio. Sam mi neki sec. Meni nije meni sec. Meni sec samo. Meni je ovo. Otlazi mi motor ovako. I ja, ovo se malo ispravi. Pa čudi i me onda da si... opet. I odlazi. Čudi me da si vratio uopšte. Baš ono. Evo. Napravljen. Napravljen. Eto cup holder. Kupili smo povratku kaficu.
za poneti. Sad ćemo malo da iščevrljamo u garaži, popijemo kaficu, parkiramo motore, napunimo akumulatora, znaš kako. Ide na vojno čudo, jebate. Si lud, brate, super. Baš je super. Drugari, videli ste današnji dan. Bilo je lepo, malo i tužno na kraju. Dobro, uglavnom, to je to. Ja bih da zaključavamo današnji dan. Zaključavaj, brate. Ćao, ljudi. Kogu god da vas ima tamo iza. See you tomorrow, opet ovdje. Ne znam da li možete da me čujete ovdje od vetra. Upravo me je zvao Nemanja i rekao mi da je Ker preživeo. Verovali ili ne. Nisam mogao lepše informacije da dobijem danas. Malo je samo ugruvala zadnju nogu i sve ostalo je bilo šoka. Eno je, kaže, uvijena sa uvijenom nogom, dobila injekcije neke i tako dalje. I sve je okej, okay, eno je skače, eno je već se igra, već luduje. Tako da mi je ovo stvarno prelep završetak dana, zaista.